kako da kažem, suprte, pa kad je frka, da? Se tebe ne može da se ovakve stvari koristiti. Da mi ovaj ruku namaze sa alkoholom. Ni to nisam mogla na neki način da pružim odmah, nego još sam uzeo. I dalje ne mogu da Ne znam kad se radi o tom pjevanju. Nemoj da se ponavlja.